tako, znači nevjerovatno, kao 10 dana da nisam. Pa izbašeti te makaze, sve će ti skrenuti. Stalno seješ te makaze. Šta? Sigečku 20. Izvini, ne lepo. Stefane, to je bilo... Alo, ja... Te, ko je Kariću, kriv? Ja sam te. Tu bio. A daj, dođi ovamo, aj, molim te, ne pričaj. Da se, ne, evo, dođi, aj, čuj, slušaj. Slušaj ovo. Da... Mi raspravljamo o tome, jer je zbog te glupe šerpe... Upravo to. ...i tiganje upravo. Ispao cijeli... Dobre, mogu ja da kažem, ne, mogu ja da kažem, pa ti reci. Da li se sjećaš da sam ti ja rekao, Dalila, aj, iskuliraj, čuj... meni nije jasno, jebeš ko je kriv, jebeš šta, da se vi koji se družite, najjače, kako Kariću, god da se družite, Kariću, da se ti družiš zato što ne moraš, nego što jednostavno to je Filipov drug, ti da možeš Kariću, želiš, ne bis, ali najjače, da se svađate vi oko šerpe. Normalno, ali što je najjače, Dalila, što ješ najjače, ja se toliko to zalago za to jednu šerpu, tako... i ona skuvala prima koju sam njoj planirao te makarone, da, kad i kad. Da, što je najgore, ja oprala iz ribala tigan koji je bio od skorenog, okorjeli pirinač. Ali poslije prvih reklama. Kapiraš, jel je to ona sklonila? U toku emisije, znači, ostalo još neki 20-30 minuta do kraja. A ja sam već u prvim reklamama. A onda je ona, vidiš, došla pa i sklonila. Pa onda je ona sklanjala, šibala. Kad se upalio šporet, ja sam prišla, on je stoja. Kažem, gdje nam je šerpa? Kažem, ja sam ovdje stavio neko za uzu, stavio meni. Tigan. Dalila. Ja sam rekao, dobro, skloni tigan, briga me ako si ti zauzeo. Ona... I odlazim u sobu po makarone. Dalila. I čujem da se ti svađaš oko tog tiganja da spržiš ja. Ja dolazim i vraćam tigan. Dalila, ona je meni, vidi. Evo, ja, da ja ne... Kako je ko poredao ne, ja ne lažem. Evo, prve reklame, ona meni govori, ona je išla u hotel. Ona je išla u hotel.